našem projektu, eto, to je i tradicionalno, učestvuju i dve profesorke, Dragana Dragutinović i Bojana Nikolić iz Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu. I one, eto, već sada treći put će ostaviti trag u školi Sveti, ove godine u školi Sveti Sava, prvo je bio Vuk Karadžić, pa Dušan Radović, i zajedno sa decom će realizovati oslikavanje murala. To je mnogo lepo, to ne može u toku jednog dana da se realizuje, tako da će oni to od ponedeljka do petka verovatno da rade sa decom, naravno poštujući sve one bezbedonosne mere kao što smo i rekli, i to se radi u manjoj grupi dece, tako da je to zaista bezbedno, mnogo je lepo. Zatim imamo aktivnosti u školi Mladost, oni su zaista mnogo kreativni. I oni će dobiti, kažemo, neke didaktičke materijale, sredstva, neke Montessori table koje su im zaista potrebne. Naša ideja je bila da deca iz svih osnovnih škola iz produženih boravka dođu u školu Mladost, pa da oni zajedno tu rade, da se druže, da odrade tu radionicu. Međutim, ova situacija je morala da nas spreči u tome, sprečila nas je u stvari, i morali smo da odustanemo od tog druženja, jednostavno zbog bezbednosti dece. Ali naravno kad prođe, deca opet mogu, može to da se realizuje, da se druže. Drugog dana, utorak, imamo takođe jednu fantastičnu aktivnost u školi Dušan Radović. Tu su, to možete vi posle i malo bolje da proučite. Biće pozvani neki poznati treneri, sportisti, i na njihovim sportskim terenima će deca se upoznati sa raznim sportovima, naravno male grupe, sve kako treba i sve bezbedno. Ali vrlo interesantno i bogato. Trećeg dana predškolska ustanova Čikajova Zmaj, oni imaju ekološku aktivnost. Neke ekološke poruke će slati u stihovima i u slici. I oni zaista divno rade. Sad ja ne znam detaljno kako će to da izgleda, ali to je znači za sredu. Takođe i škola 8. septembar ima aktivnost u sredu, i tu imamo neke sportske aktivnosti takmičarskog tipa, i učenici prvog razreda slikaju u toj njihovoj otvorenoj učionici. Znači koriste se najviše ovi otvoreni prostori, što je i zaista lepo. I u sredu imamo takođe jednu zajedničku aktivnost na nivou svih ustanova, i predškolska ustanova i sve osnovne škole i srednje škole će dobiti posadnicu drveta koju će zasaditi u prostoru gde odrede, a najverovatnije u školskom dvorištu. Moći će da se brinu o toj sadnici, da gledaju kako raste, i naravno na taj način se najbolje razvija ta neka ekološka svest i svest o tome da treba da čuvamo svoju sredinu i da doprinesemo, jel tako, ekologiji, naravno sadnjom i drveća. Da. Čuvanjem tih biljaka, ne da lomimo grane i kidamo i čupamo. Zatim četvrti dan, škola Sveti Sava, i to je jedna divna aktivnost. Bez obzira što su male grupe, tu će učestvovati isto mnogo dece, jer starija deca koja su uspešni sportisti dolazit će kod ovih mlađih drugara da im govore o tome kako su se bavili sportom, kako su dobili medalje, i na taj način ih najbolje zainteresovati za neki sport. Zatim u petak imamo školu Vuk Karadžić, gde je književni čas i razvijanje interesovanja prema likovnom literarnom stvaralaštvu ispred školske biblioteke, što je takođe isto lepa aktivnost. I u petak će biti i radionica tolerancije i diskriminacije u srednjoj stručnoj školi, koja je takođe u duhu
naš ovogodišnje dečje nedelje, mada mi svake godine radimo i na toleranciji, i na solidarnosti, tu su, znači, sva deca učestvuju bez obzira na sposobnosti, da kažemo, i na talente, svi učestvuju, i na uzrast, to je od onih najmanjih do najstarije dece.